Adventure motori. Ova kategorija je za one koji žele da istražuju, bilo da je to asfalt, makadam ili blato. Adventure motori su više namenski i spremni za sve izazove. Prvi na ovoj listi je naravno BMW R1250 GS Adventure. Ovaj motor je legenda u ADV segmentu. Boxer motor pruža odličan balans, a uz to dolazi i vrhunska elektronika koja pomaže u svim uslovima vožnje. Zatim, drugi motor na ovoj listi je Honda Africa Twin 1000 isto. Ako voliš avanture, ali ne želiš previše težak motor, Africa Twin je pravi izbor. Lagana šasija, odličan agregat i sposobnost za off-road vožnje čine ga omiljenim izborom mnogih putnika. Na trećem mestu je KTM 1290 Super Adventure R. Ako želiš agresivniju vožnju i najbolje performanse u ADV segmentu, KTM je pravi izbor. Ovaj motor ima snažan agregat i prilagođen je za zahtevne terene. I za kraj, na četvrtom mestu je Suzuki V-Strom 1050 XT. Za one koji žele budžetsku opciju, V-Strom je fantastičan izbor. Pouzdan V-Twin motor, dobra zaštita od vetra i udobnost na dužim vožnjama čine ga odličnim touring adventure modelom.